Dobri igračini, dobrodošli u novi video i kao što možete pročitati iz naslova, za današnji klip radim ono, pogađam godine, gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video i kao što možete pročitati iz naslova, za današnji klip, pogađam godine, tako je. Znate poznat serijal na mom kanalu, pogađam godine mojih gledalaca, ja sam okačio na Instagramu da pogađam vaše godine, ali ne radi to za ovaj klip, znači vi ste uleteli brzinom svetlosti u ovaj klip misleći da je taj, ja se izvinjavam, ne radi to trenutno, zašto hoću skupim više slika, da mi pošaljete više slika kako bih izbacio taj klip u ponedeljak i da bude ono baš duži, baš bolji. Zato za danas samo pogađamo godine nekih tamo random likuša na internetu. Tako da ako želite da učestvujete u tom mom klipu, Instagram @tešićmarko, zapratite me tamo, pogledajte story koji sam objavio pre nekih 2-3 sata i učestvovat ćete u klipu. I ajde mi da imamo koliko ove devojke imaju godina, znači vjerojatno imaju manje nego što izgledaju ili više nego što ih gledaju. Ne znam ja šta pričam, šalim se ljudi. Ajde vidimo. Prva je ova devojka, guess her age. Hoće da izgleda starije, znači to je fazon kao sa svim balkanskim devojkama, hoće da izgleda starije, ali je mlađa, 100%, reći ću da ima 16 godina. 21, okej, ona izgleda za svoje godine, realno, znači, mislio sam, nemam pojma da je mlađa, hoće izgleda starije, kako i obično rade, ali ova ima 21 godinu, dobro, okej, tako i treba da izgleda za svoje godine, okej, ajde. Ova devojka je već milion puta viđena i mislim da sam ja radio kviz za nju, ali sam totalno zaboravio. Isto je starija, ne, ili ona mlađa, neće me sad zajebati, ona je mlađa, ima 16 godina. 15, joj, a video sam u glavi cifru 16, ne znam zašto, mislio sam da imaš 16 godina. Brate, kako ovo ima 15 godina, može to meni neko da objasni, kako, what the fuck, bukvalno. Ova devojka je jako lepa, znači iskreno baš lepa. Nadam se da ima preko 18, ako me razumete igračine. Šalim se. Ajde rećemo 19. 24. Ne seri. 24 godine ima ova devojka. Au. Ne izgleda tako, izgleda mlađe, tako da to je bolje. Bolje je da budete starije, a da izgledate mlađe, nego da glumite i da serete, da izgledate starije, a imate 12 godina. Dobro, ova se vidi da je starija, vidi joj se jednostavno po licu, jel se slažete? 22 godine, rećemo 22 godine, 19, dobro, okej, jeste starija, ali mislio sam da je malo više starija. Jebi ga, retardiran sam. Ova devojka, iskreno ima lepe oči, jako lepe oči ima. Šta mislite, koliko godina ima? Ne znam, ja bih joj dao... Mislim, zna se šta bih ja dao. Šaj se, retardiran sam. Dao bih joj 19 godina. Ne seri, ne seri, upao sam, igračina, 19 godina pogodio sam, ja se izvinjam ako izgledam čudno i ako zvučim čudno, tek sam se probudio, tako da, ovo sam ja ujutru, 19 godina pogodio sam, igračina, šta drugo reći, sljedeća devojka je ova ovde, vidimo da se slika kao klink, plazi jezik, iPhone u ogledalu i sve to, znači mlađa, 16 godina, reši odmah, molim, 26 godina, ona ima 26 godina, šta bre, ona, čekaj, ona ima 26 godina, a ja imam 20, ona je 6 godina starija od mene, ne, seri, kako ova zavodi pogledom, to se vidi, ali danas ima preko 18, reći ću, ovdje sve, u ovom kvizu zapravo sve imaju nešto kao mnogo godina, tako da verujem da i ova starija, 21 godinu, ona ima 21 godinu. Šta? Ne, seri, molim te, ne, ovaj kviz mora da laže, mogu ja ovo nekako sliku da srčujem na Google, brate, nema šanse, znači nema šanse da ona ima 14 godina, koji kurac? Ona ako ima 14, ja imam 15, brate, mislim ja izgledam kao da sam mlađi, ali nema veze, nevjerojatno iskreno, ajmo daj. Ova devojka izgleda starije i jeste starija 20 godina okruglo. 14 godina, a daj bratin, a ne, ali nema šanse, znači stvarno bez šale, kako ova devojka može da ima 14 godina, i znate kako sam ja izgledao kad sam imao 14 godina, ovako sam ja izgledao kad sam imao 14 godina, i kako sad ona ima 14 godina, objasnite mi, molim vas. Ova devojka je lepa,
I reću da ima 18. 15. Sad i sve ređa mlađe, sad i sve ređa mlađe i neću vas se nervija. Ajmemo sljedeću. Lepa devojka, lepa, samo mi se ne sviđa, napumpala je usta. Ali vjerojatno zato što izgleda kao da je napumpala usta i izgleda zapravo da je napumpala usta, ne znam šta pričam. Znači starija je, ne možda napumpa usta sa 14 godina. Šta pričam bre, ne znam da pričam, bukvalno, ajde probudi se Tešiću, koji ti je? Ima 19 godina. A teo sam kažem 18, teo sam kažem 18, ali sam rekao 19, ne znam što. Ova likuša u fazonu, bit ću Barbie lutka, ono, nema veze. Ima 16 godina, čim tako izgleda. 15, bio sam blizu. Za ovu sam znao. Ajmo dalje. Ova likuša, i ona ima lepe oči. Što znači sa ona ima lepe oči, ima plave oči. 19 godina. 16, kako ti imaš 16, kako? Kako, kako, objasni mi kako, jel pogađate vi sa mnom, znači pogađajte vi sa mnom. Ova devojka, mlađa, 100, ova je mlađa, 14. Igračina, znači igračina, druga koju sam pogodio, znači druga koju sam pogodio, a koliko sam do sad pogađao, 26, bukvalno. E, kraj kviza, ne seri, ova posljednja, posljednja, a ja pogodimo zajedno, znači koliko ova devojka ima godina, napišite mi u komentarima šta mislite za ovu posljednju koliko ima godina. I lajkujte klip odmah, idemo do 10.000 lajkova, brzo. Ja ću reći da ova devojka ima 19 godina. 20, bio sam blizu, bio sam jako blizu, realno. A čupav sam kao da me krava lizala, bukvalno, zapravo sam se tek probudio, zato sam i tako čupan. Hvala vam puno igrače što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali, u ponijak izlazi klip kako pogađam vaše godine, tako da spremite se i pošaljite mi sliku na mom Instagramu, @tešićmarko. Hvala vam puno što ste gledali, ti koji gledaš, ako si nisi subscribe na kanal, ne znam šta čekaš druže, klikni to subscribe dugme i postani igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao.